Iva i muzika. Iva je prvi put videla klavir kada je imala 6 godina. Bilo je to u vrijeme kada je sa mamom i tatom živjela u velikom gradu. Klavir je bio crn i zlatan, otman i starinski, kao i sav namještaj u salonu. Nekada je pripadao Ivinoj prabaki, a potom ga je nasledila Ivina baka po ocu. Ta baka nije bila kao baka iz malog grada. Ljutila se kad joj Iva kaže bako, tražila je da je zove stara majka. Nije bila nežna, nije Ivu držala na krilu i nije je ljubila za laku noć. Kada je svirala, nije dopuštala Ivi da bude pored nje. A Iva je baš želela da vidi šta se to krije ispod zaključenog poklopca klavira i kako to baka stvara onu predivnu melodiju koja ispunjava čitavu kuću. Jednoga dana odlučila je da otkrije bakinu tajnu. Prikrila se vratima salona i provirila je kroz ključaonicu. I ostala je zadivljena. Vidjela je niz belih i crnih dirki. Vidjela je kako bakini prsti lako prelaze sa dirke na dirku, kao da plešu i kao da lete, i čula je melodiju od koje je sve u njoj zatreperilo. Zaneta, zagledana u bakine ruke, počela je da pomera prste i da dodiruje zid kao da i sama svira. Tako je zatekao tata. Iva se postidela. Znala je da lepo vaspitane devojčice ne gvire kroz ključaonicu. I bilo joj je žao što je razočarala svog tatu. Ali za divno čudo tata nije bio ljut. Naprotiv, osmehivao se. Da li bi ti želela da sviraš? Pitao je. Da li bih želela? Najviše na svijetu, uzviknula je Iva i obisnula se tati oko vrata. Ali prvo moramo da proverimo koliko si nadarena, rekao je tata i poljubio joj obe ruke. Nekoliko dana kasnije u njihov dom stigao je jedan gospodin za koga je tata rekao da je poznati muzički pedagog. On uči darovitu decu. Ne boji se, rekla je mama. Iva se nije bojala, svi su govorili da liči na tatu, a tata je bio muzičar u filharmoniji i operi. Mora da je nasledila njegov dar. Verovala je da će položiti ispit i da će je ovaj elegantni gospodin, koga su zvali maestro, uzeti za svoju učenicu. Gospodin je udarao štapićem po stolu, pa tražio da Iva to ponovi. Zatim je pevušio. Menjao je visinu i dužinu tona, a Iva je ponavljala za njim. Dok je pevala, Iva je gledala njegove prste kako lako klize po dirkama. Mislila je, nadala se da će u sljedećoj vežbi maestro reći da ona sedne za klavir i drhtala je od uzbuđenja i radosnog iščekivanja. Ali umjesto da joj ponudi mesto na klavirskoj stolici, maestro se okrenuo tati. Žao mi je, ali reći ću vam istinu. Iva ne može biti pijanistkinja. Nema dara. Iva ga u prvom trenutku nije razumjela. A kada je mama zagrlila, kada je tata razočarano promrmljao da nije važno, kada je baka strogo rekla da je tako nešto i očekivala i namrštila se, Iva je shvatila poraznu istinu. Srce ju je zabolelo i zaplakala je. Pred svima. Samo nekoliko mjeseci kasnije Ivin život se promenio. Tata je prestao da voli mamu, ali prestao je da voli i Ivu. I jednoga dana poslao ih je u mali grad, za uvek. U malom gradu mama i Iva živjela su sa bakom. Ta baka obasipala je Ivu ljubavlju i toplinom. Baka je imala kuću u jednoj lepoj i mirnoj ulici. U komšiluku bilo je 10-ak devojčica. Sve su se zajedno igrale i u svemu su kopirale jedna drugu. I tako dovoljno je bilo da jedna od njih, Višnja, kaže da će se upisati u muzičku školu, pa da sve devojčice odmah odluče da se i one prijave za prijemni ispit. Prijavila se Iva i samo ona nije primljena. Čitave jeseni i zime, čak i tokom proleća, devojčice su pričale samo o događajima u muzičkoj školi. Ili se Ivi tako činilo, jer ona je iz tih razgovora bila isključena,
a kada bi pokušala da nešto kaže, kada bi pomenula svog tatu ili baku iz velikog grada, njihov klavir ili koncerte kojima je prisustvovala prekidale su je. Kakve veze ima što je tvoj tata muzičar kad si ti netalentovana? Kakve veze ima što tvoja baka svira kad tebe nisu primili u muzičku školu? Govorile su i Iva bi pognula glavu, jer devojčice su bile u pravu. Tokom leta, za vreme raspusta, devojčice su počele da skupljaju sličice glumaca. Naravno, želele su da i one budu glumice. I od jeseni, sve osim Višnje, napustile su muzičku školu i pohrlile su da se upišu u dramsku grupu. Šta im vredi talenat kad su lenje i kad ne vole muziku, mislila je Iva, ali to nikada nije glasno rekla. Iva se upisala u dramsku grupu. Dobijala je lepe uloge i velike aplauze na priredbama. Upisala je i literarnu grupu. Počela je da piše pesme. Neke od njih objavljene su u časopisima za decu. Osvajala je nagrade, ali i dalje je želela da svira. Mislila je kako su i maestro i članovi ispitne komisije u muzičkoj školi bili nepravedni i u stvari površni, da su je pitali zašto želi da svira. Ona bi im sve lepo objasnila. Rekla bi im da ne namerava da bude koncertna pijanistkinja, već pisac, ali želi da nauči da svira zato što je muzika lepa, zato što je divno kada plesom prstiju po belim i crnim dirkama stvaraš lepotu. Rekla bi im da želi da svira za sebe, za svoju dušu, kao što kaže baka kada radi nešto što je ispunjava radošću i zadovoljstvom, a za to su dovoljne ljubav i želja da se nešto nauči. Jednoga dana Ivu je u goste pozvala Višnja. Višnja je bila ona devojčica koja je jednom pokušala da raščupa kosu lutki Đini. Iva nije voljela da se druži sa Višnjom i nije želela da ide kod nje, ali kada je Višnja dodala dođi svirat ćemo, zatreperila je od radosti i nade i pošla je. Čim su ušli u sobu, Višnja je sela na klavirsku stolicu i zasvirala je neku jednostavnu melodiju. Iva je stajala pored nje, pratila je pogledom kako njeni prsti prelaze sa jedne dirke na drugu i nestrpljivo je čekala svoj red. Ali tek što je odsvirala zadnje akorde, Višnja je ustala i spustila poklopac klavira. Gotovo, uzviknula je. Iva je bila zbunjena. A ja? Pitala je. Šta ti? Iznenadila se Višnja. Pa da sviram. Ti ne znaš da sviraš. Ali rekla si... Šta sam rekla? Višnja se pretvarala da nema pojma o čemu to Iva priča. Rekla si da ćemo svirati zajedno. Ti si to nešto pogrešno razumela, nasmejala se. Iva je osjetila kako crveni, bila je razočarana, postiđena, dobro se sećala da je Višnja rekla dođi svirat ćemo. Rekla je i prevarila je. Namerno je prevarila da bi joj se narugala, da bi je ponizila. Ali umjesto da kaže kako to nije važno i započne priču o nečemu drugom, Iva je progutala ponos. Pusti me samo da dodirnem dirke, zamolila je. Ne može, uostalom sad moraš da ideš, ja imam čas francuskog, rekla je Višnja. Iva je izašla, jedva suzdržavajući suze. Kada je Iva došla kući, baka je primetila da je njena unuka tužna. Šta je bilo, dobra bakina devojčice? Šta se desilo? Pitala je brižno. Iva je znala da je veoma važno da deca, onima koji ih vole i brinu o njima, pričaju o svemu što im se dešava, da im poveravaju šta ih raduje i boli, šta ih plaši i šta žele, jer oni će ih tešiti i zaštititi ako je potrebno. Oni će im dati najbolji savet i pomoći im da ostvare svoje snove. Zato je iskreno i otvoreno ispričala baki kako je Višnja prevarila i ponizila. Ponekad je i ono što nas povredi i zaboli u stvari dobro za nas, uzdahnula je baka. Evo, ti si danas naučila nešto veoma važno. Šta sam naučila? Začudi se Iva. Naučila si da možeš verovati samo dobrim i poštenim ljudima i da one koji nisu takvi treba izbegavati. I Višnja je pokazala da nije dobra i da ti zavidi još kad je pokušala da ti otme i raščupa isprlja Đinu. Razumem, bako, rekla Iva. Zaista je razumela.
Kada je nekoliko dana kasnije Višnja ponovo pozvala da dođe kod nje, odbila je. Nije pokolebalo ni Višnjeno navaljivanje, ni obećanje da će je pustiti da svira. Prošle su 2 godine. Bližio se Ivin 11. rođendan. Tata je prestao da brine o Ivi kako su ona i mama došle u mali grad. Mama je imala malu platu. Zato je Iva od mame, baki i ujaka umjesto igračaka i knjiga za rođendan dobijala nešto što bi dobila i da joj nije bio rođendan. Nove cipele, haljinu, vunenu jaknicu, školsku torbu ili neku drugu praktičnu i potrebnu stvar. I toga dana pošla je sa mamom i bakom da kupi cipele. Ali desio se neočekivani preokret. Dok su prolazile pored prodavnice igračaka, Iva je krajičkom oka u izlogu spazila klavir. Klavir! Bio je plave boje, imao je oblik koncertnog klavira. Sve je bilo isto kao onda kada je prvi put ugledala lutku Đinu. Stala je pored izloga kao začarana i gledala je taj divni predmet uzdrhtalog srca i puna nade. Mama, molim te, kupi mi klavir za rođendan, rekla je. To je igračka, ti si već velika za igračke, odgovorila je baka, a i mnogo je skup. Znam da je skup i znam da nemamo para, ali kupite mi ga umjesto cipela, nosit ću stare, nije važno što su mi male, stiskat ću prste, molila je. Baka je uzdahnula, bilo joj je mnogo teško. Za to vreme mama je ćutala, onda je zagrlila svoju devojčicu. Kupit će ti majka i klavir i cipele, rekla je i uvela Ivu u prodavnicu. Takve su mame. One vole da obraduju svoju decu i mnogo su tužne kada to ne mogu da učine. Iva je zauvek zapamtila svoj 11. rođendan. Klavir je zaista bio igračka. Bio je mali, premali, čak i za lutku Đinu. Ali imao je prave dirke i raspon od 2 skale. Iva ga je postavila na sto, ona je sela na jednu stolicu, Đinu je smestila na drugu, a mama i baka sele su na kauč. Iva im je svirala. Najpre muzičku lestvicu, naviše i naniže, a potom i one najjednostavnije vežbice za jednu ruku. Bila je zaista srećna. Najzad je osjetila kako je to kada dodirom njenih prstiju i dirki nastaje muzika. I bila je opčinjena tim divnim osjećanjem, tom čarolijom. Nikome nije otkrila svoju tajnu. Znala je da bi joj se devojčice smejale. Ali svakoga dana žurila je iz škole kući i čim bi završila domaći zadatak, umjesto da izađe da se igra, ona bi prilježno vežbala na svom klaviru za lutke. Nije joj bilo dosadno da stalno ponavlja isto. I bila je srećna. Sljedeće godine mama se razbolela. Ivin 12. rođendan provela je u bolnici. 13. nije dočekala. Umrla je nekoliko mjeseci ranije. Iva je ostala s bakom i sa lutkom Đinom. Odjednom prestala je da bude dete. I više joj ni jedna radost nije bila ista. Godine su prolazile. Iva je odrasla. Otišla je na studiju u najveći grad. Završila je fakultet. Potom se udala, pa je postala majka jednog divnog dečaka. Postala je i pisac. Dok je pisala i čitala, dok je kuvala, dok je bristala prašinu i peglala, slušala je muziku. Najčešće je to bila muzika za klavir. Sa suprugom i sinom išla je na koncerte. Muzika je i dalje zanosila i očaravala. Dok je slušala muziku, osjećala je kako je duša treperi. Ponekad je razmišljala o kompozitorima koji su u svom umu čuli te melodije pre nego što su ih pretvorili u notne zapise i o muzičarima koji su note pretvarali u muziku i divila im se. Ali čim bi postala svesna tog pokreta, brzo bi zgrčila ruku kao da krije svoju želju, sva postiđena kao da pokušava da uzme nešto čega nije dostojna. Kada je Ivin sin pošao u 5. razred, dobio je neobičnu nastavnicu muzike. Zvali su je gospođa Branka. Bila je veoma elegantna i nosila je lepe šešire.
Svojim učenicima svirala je na klaviru, naučila ih je da razlikuju dobru umetničku muziku od loše, razvijala je u njima ljubav prema muzici i podsticala ih da i sami nauče da sviraju ili pevaju. Tako je Ivin sin jednoga dana rekao mami i tati da mu je gospođa Branka dozvolila da svira na školskom klaviru. I mnogo mu se dopalo, toliko mnogo da želi da se upiše u muzičku školu. Nekoliko mjeseci kasnije u Ivin dom stigao je pijanino. Njen sin vežbao je sa radošću, a ona je volela da sedi u velikoj fotelji i da ga sluša. Ponekad u tim časovima setila bi se svog detinjstva i svoje želje da svira i obuzela bi je seta. Ivin sin bio je dobar i osjećajan dečak. Umeo je da prepozna kada je njegova mama zabrinuta ili tužna i u tim časovima uvek bi se potrudio da je obraduje. Da li bi ti volela da sviraš? Pitao je jednog dana. Ja ne umem da sviram, odgovorila je tiho. Možeš da naučiš, nije teško, evo ja ću da ti pokažem, nagovarao je. I zasvirao je onu jednostavnu i veselu pesmicu Na kraj sela žuta kuća. Hajde sada ti, pozvao je. Stavio je palac njene desne ruke na belu dirku, potom srednji prst na fa, pa mali na sol. Bojažljivo je dodirivala dirke, vođena rukom svoga sina. Sada probaj sama, rekao je mali učitelj. I ona je ponovila vežbu. Super si, vidiš da nije teško, radovao se dečak. Tada je prvi put pomislila da bi mogla da uzima časove muzike, da najzad posle toliko godina pokuša da ostvari svoj san. Ali onda je razmislila. Više nije bila dete. Činilo je se da je prestarela za takvu vrstu učenja. Bila je supruga i majka, bila je pisac, imala je mnogo važnih obaveza. A i lepo su joj rekli da nije talentovana. Dakle, to bi bilo samo gubljenje vremena i novca, zaključila je razočarana. Ali baš tih dana dok je sređivala ostavu, na dnu plakara pronašla je neku staru kartonsku kutiju. Otvorila je i vidjela da je u njoj onaj dragoceni rođendanski poklon, njen klavir, posljednji dar koji je dobila od svoje mame. Blago je dodirivala požutele dirke, mislila na svoju mamu i plakala. Onda se sjetila kako je majka uvek učila da bude uporna i vrijedna, da bude hrabra i da veruje u svoje snove i odlučila je, naučit će da svira. Ivina, profesorka klavira, bila je mlađa od svoje učenice. Zvala se Katarina. Bila je pametna i plemenita i sve je odmah razumela. Polako i strpljivo upućivala je Ivu u tajni izvođenja muzike. Iva je bila pažljiva, vežbala je prilježno i uporno. Ustajala je sat ranije nego pre da bi produžila dan i da ne bi okrnjila vreme koje joj je bilo potrebno za sve drugo što je činilo njen život. Bila je svesna da svira sasvim prosječno i da nikada neće umeti bolje, ali nije htjela da odustane, jer muzika koja je nastajala pod njenim prstima slivala joj se u srce. Čak su je i setne melodije ispunjavale radošću. Svirala je zato što to voli, za svoju dušu. Prošlo je još nekoliko godina. Bližio se Ivin 65. rođendan. Kada su je muž i sin pitali koji poklon želi, pomalo stidljivo, ali bez razmišljanja rekla je: želim beli pijanino. Bio je to još jedan divan rođendan. Iva je obukla veoma lepu i romantičnu belu haljinu i svirala je na svom novom belom pijaninu. Najpre Na kraj sela žuta kuća, zatim dirljivu romansu Bolujem ja, boluješ ti, pa za Elizu i najzad pesmu koju najviše voli, Marijo slavna, posvećenu Presvetoj Bogorodici. Svirala je za svoje momke, muža i sina, svirala je i za svoju majku. Bila je zadovoljna što je nisu pobedili oni koji nisu ni pokušali da je razumeju i koji su joj se rugali. Bila je ponosna što im nije dopustila da joj ukradu san i ubiju želju da ga ostvari. Dok je svirala, mislila je kako je život divan i kako nikada nije kasno da ostvarimo svoje snove. Važno je samo da imamo nekoga ko nas voli i razume, koji je uvek uz nas, spreman da nas ohrabri i da nam pomogne. Važno je da verujemo u sebe i da nikada ne prestanemo da želimo i da sanjamo.